Ovo su stvari koje su oni izbacili. Dobar dan. Dobar dan, batalionare. Sreća, rad, dobri ljudi. Hoće li? A, ide, ide, jurimo. Ima li dovoljno građe? Ima li dovoljno građe, pitam? Građa pituje, kako tamo se prijavljaju. Ko je glavni majstor? Tu je, tu je, pričamo nešto. Majstore? Zdravo. Zdravo, pomeda Nenada. Ima li dovoljno građe? Pa, nemam pojma, će vidimo, valjda. Ako nema, će se dotera još. Da, da. Izuri metal dole otvoreno, znači ima dole katera. Gde je Danilo? Ovdje ti je iz seri. A? Može da bude, nemam pojma. Nije to. Ti ne možeš zametati. Ima li nešto da fali, majstore? Ti ja i 18. Ne čuje. Dođo, ne čuje te ko fali. To 4 cm. Ima li nešto da fali? Za sad? A, dve gajbe pivo i jedna nevesta od kad 30. Oko 30 da je. Gajbe pivo se nađem, ali... A za nevestu teško. Neveste na oglas. Sve ima. Sičko ima, samo ne dostiza. Ako zapali, mi se... Ne može sad kad se radi, sad samo... Znači ko? On je donator najveći, on je sve uzeo preko njegi što... I on je obezbedio sve to što treba da dođe. Zato pitam, ako nešto zapali, obrati se, Zoki. Ja ne znam da li još smita da vidimo rogovi, ne mogu da gdje treveći broj. A gde je Danilo? On je novinar i on... Evo ga. Ne to, a to je Ema. Evo ga ide. To nije on, nije on. Ne, Ema je. To mu je mačak. Popričajte čoveka, on je glavni organizator. Ide gospođa. Mogu li ja vama sam maknem? A što je ta rupa?